Koren isti, stablo grana, genom slični, pretkom dični, palanačka jača ona strana, igrom reči reklo bi se slični. Razgranato svak na svoju stranu, ali krošnja sve jednako njiše, samo sada grana s tvoje strane zastala je šumi ponajtiše. Često je znao da kazuje stihove ljudima sa kojima se susretao i sarađivao, a danas su to poslednji put za njega uradili drugi. Bio je glumac, narator, novinar i odgovorni urednik 23 dopisništva. Branio je čast profesije često na svoju štetu. Sećam se da sam mu posle problema koje je imao sa srcem i posle operacije rekla da je to opomena, da uspori, da se pričuva. Sve ono što su mu, verujem, govorili i mnogi drugi. On je samo odmahnuo, to onda ne bih bio ja, govorio je. Ja mogu da radim samo tako potpuno, svim srcem. Tako i bilo. Bio je čovek britkog uma koji je znao rečima da se brani, da napada za svoje uverenja i stavove, istrajan u podršci kolegama za priče i reportaže koje su pomagale i rasvetljivale probleme širom Srbije. Uredniku je morao da zna gde su sve naše ekipe, na kom terenu, da li je sve u redu, i ako se ostane do kasno, da li smo bezbedno stigli kućama. Zbog magija smrt je ostala dužna životu. I sve istine o neminovnosti, o prolaznosti, o tome da smo svi konačni, neće zatrpati tu strašnu prazninu pred kojom sada stojimo. Znao je da viče, da gotovo neprestano priča telefonom, a znao je da se šali. Čovek neverovatne energije koji je nepopravljivo verovao u ljude umeo je da kaže: "Ne nervirajte me na ovaj blagi dan, na kakav smo ga ispratili." Iza sebe je ostavio suprugu i 2 sina. Komemoracija povodom smrti Nenada J. Ristića, našeg magija, biće održana 4. maja u podne u galeriji RTS-a.